Ne mogu ja da kažem da ona je na našoj strani. One su priznali nezavisnost Kosova, to je njihova politika. Međutim, ono što se promenilo, i zato neretko govorim da bismo mi Srbi trebalo da naučimo da pobeđujemo, ne da gubimo, to je da Angela Merkel poštuje datu reč, veoma je pravična žena i ako neko nešto uradi, ako se neko trudi, ona to ume da vidi i ume da nagrađuje te zemlje. I ja mislim da je ona zaslužna što smo je otvorili ova poslednja dva ili tri poglavlja, uprko svim otporima i neskrivenom animozitetu koji dolazi iz Republike Hrvatske. Dakle, istovremeno podsjetit ću vas na ono vreme kada su nam uveli sankcije, niko ne zna zbog čega, iz Zagreba, da ona nije intervenisala, ko zna kako bi se to sve završilo. I moram da priznam da je uvek bila korektna kada smo govorili o svim važnim regionalnim temama prema našoj zemlji. I u Nemačkoj kada kancelarka Merkel govori drugačije o Srbiji, svi u Evropi govore drugačije o Srbiji. I to je od velikog značaja za nas. To je velika čast za našu zemlju. To sutra je velika čast za nas i to pokazuje da Srbija, ne za mene kao predsednika vlade samo, za mene svakako. Za mene je svaki razgovor sa njom nešto što mogu novo da naučim, nešto što mogu novo da vidim i nešto što mogu da osetim iz njenih reči šta je to što nam sledi u Evropi i svetu. I međutim, strašno važno za Srbiju da najmoćnija i najveća evropska zemlja po broju stanovnika, dakle, Evropske unije zemlja bude na takav način domaćin Srbiji ponovo i ja sam je na tome veoma zahvalan. Razgovarat ćemo o svim važnim regionalnim temama, o našem ekonomskom napretku, o tome koliko još želimo nemačkih investitora, jer ona kada je rekla onu čuvenu rečenicu na jednom od naših prethodnih sastanaka, kada je Srbija dobro mesto za ulaganje i u njihovoj privrednoj komori, da njihovi investitori treba da idu u Srbiju. Mi od tada smo uvećali za 10.000 broj zaposlenih Srba u nemačkim kompanijama ovde u Srbiji. I njihovi investitori samo dolaze na to.